Pa eto, očekujemo da i ove godine poseta bude uspešna, to je jedna razmena iskustva i učenika i profesora, dve srodne škole, područje rada hemija, ekologija, tako da smo i ovog puta pripremili časove na koji će zajedno biti naši učenici i njihovi, to su uglavnom časovi koje su spremali naši učenici i nastavnici, trudeći se da ti časovi budu što zanimljiviji. Pored ostalog, bit će časovi iz hemije, kvizovi znanja iz hemije i stručnih predmeta. Nastavnica srpskog jezika sa učenicima je pripremila prikaz zone Zamfirove sa likovima, sa, ne znam, pesmama iz tog dela i to će biti dosta interesantno. Nakon toga će učenici otići kod svojih domaćina, odnosno kod naših učenika. Imaće slobodno popodne i večer, razgledanje grada. A za sutra smo im pripremili jedan izlet do hidrocentrale Temac, gde mogu da vide jednu od najstarijih hidrocentrala i Temačkog manastira. Dakle, prilika da malo upoznaju i naš kraj ovde, da imaće danas i slobodno vreme, pretpostavljam, pa će se svojim drugima obići i Da, grad, ali i nastava je nešto što je zaista stub ove vaše razmene, je li tako? prvenstveno nastava, mada ne zapostavljamo i upoznavanje grada, druženje sa učenicima, njihovo međusobno i mislim da to ostaje u lepom sećanju znači i našim učenicima i njihovim. Da li biste izdvojili nešto, s obzirom da je ovo već 8. godina za redom, da li biste izdvojili nešto što ste vi od njih naučili i negde unapredili, implementirali u nastavi ovde u Pirotu? I mi i oni, pretpostavljam da neka pozitivna iskustva se trudimo da preuzmemo, to je možda više pitanje za nastavnike koji jedni od drugih vide ili predavanja, kako drže neke prezentacije, nešto, tako da u svakom slučaju postoje stvari koje vidimo kako oni rade i oni od nas i trudimo se da unapredimo taj rad.